Приятелите, днес са на Богдан! И Богдан с вами посипен тренутък. Чакай, сега ще прочакаш. Ово е кратък видео, али мен и Бама спешъл видео. И мен. И Богдану. Ево, първи разлог е... Сами, не. Чакай. Ааа, зумирай. Ово е писмо от YouTube-а. Сами да зумира, фокус. Ага, фокусирал? Jeste. Вие можете тако да стопирате и да прочитате. Ово! Jedno. Dobilo od YouTube-a. Silver play ili button. Ili ti silver play button. E, ovdje se vidi. Ovdje vidite našu kameru. Vidi. Ovaj deo je ogledalo. Mislim, ovaj kao button je ogledalo. Ovo se ostalo je metalno, obojeno u srebrnu boju. Ovdje belom bojom piše YouTube, moje ime i... Kao... For passing 100.000 subscribera. Da. I da, ja sam jako sređena, tada sam da otvorim s vama, međutim, kad je meni to stiglo, mi smo svi tako vrištali po kući i nisam mogli da sačekam. A to je bilo neko tako... nije mogao da sačeka, da otvori, da se strpi, kad je stiglo, mama je morala da potpiše i umjesto da snimamo odmah, neko je mora da otvori. Ali ja sam stvarno, morala sam se probudila i ni na što nisam ličila, a nisam mogla da čekam, stvarno niti da se spremam, tako da... Evo, ja ću vam pokazati ovaj silver play button. Inače, danas sam je nešto mnogo srećan dan, zato što ja sam dobila silver play button. Bogdan je dobio kompjuter i rekli smo kad ja budem stigla do 100.000, kad on bude napunio 12 godina, to je sve se poklopilo onako, kad bude dobio kompjuter da će početi da... Otvore svoj YouTube kanal! Da, počet će da snima za YouTube. Ne znam, link njegovog kanala će u deskripciji, u opisu i možda budem ja nekad na njegovom kanalu. I da, možda pravimo nekad drame ovako kao da, ti imaš svoj kompjuter. Ne, stavim ja s kompjuter u svoj sobi, on u njegovi i pravimo live kako se svađamo. Može. Šalimo se malo. Evo iza, da vidite kako izgleda silo pre vatru. Iza je ovako. Nemoj da ga isprveš. Ovako. On je kao neko krzno. Daj mi moj pepu. Najlepšu na svetu. Najlepšu na svetu. Mica voli bebu. Beba voli micu. Najviše na svetu. Šalim se, okej. Šalim se. Okej, dosta više sa šalim se, dobro? Šta sam pročela? Da, odgledajte onaj prijatelj video sa Fortnite challenge-om. Ovdje pešemo. Tam! U kome su se svi kolektivno brukali, ali nema veze. Ja živim u Beogradu. Ja živim u Beogradu. Ja živim u Beogradu. Bravo. I da, još nešto sam htjela da kažem. Htjela sam da vas pitam da li želite da gledate na mom kanalu gameplay, ali ne, da igram Minecraft, Fortnite i tako to. Sims 4. Probam sad da sredim tu nešto na Bogdanovom kompjuteru i on može da bude na nekim videima sa mnom, da pravimo porodicu. Biće veoma interesantno, jer meni je... I pravit ćemo kuću. I pišite komentare da li igramo bez motherloada ili sa motherloadom. Bolje igramo sa motherloadom. Sredi, možemo da... Oba. Motherload je u suštini kod za Sims gdje možete dobijeti novac. Kako hoćeš. Kako hoćete. Tako da... Yeah. Možda bolje igramo bez Motherlooda da vidimo kako će se snađemo. Bilo bi teško. Probat ću da skinem i onaj Sims 4 season, ali to ne znam da li ću da uspjeti, zato što je to novo izašlo, ne znam da li se znaš li to. I da, eto, to je to. I ako želite da igram Sims, ponekad i sa njim. Ana, hoće kupu ga šalim se. Može, to da snijemo kako mi uče da igram. Tako da komentarišite šta želite vidjeti na mom kanalu. Kupu ga sam rekao, aj nemamo kupu ga. Pa nema, zastalirat ću. Još jednom, da se zahvalim svima na 100.000 subscribera i da nije vas, bukvalno ne bi... Ja sam isto subscriber, isto. I ti si isto subscriber. Ne bi imala mene, ne bi imala ovo. Tako je. Znači, ne bi imala silver play button, tako da smatrate ovo i vašom nagradom, jer smo svi tu zajedno, već koliko još malo, 3 godine, ljudi. 1. augusta će biti 3 godine od kako snimam i dobila sam silver play button, malo ranije do duše. Ali ovo je donekle neki poklon za 3 godine snimanja. Tako da sam jako srećena i da, to je to, hvala vam mnogo.
Vidimo se u nekom sljedećem videu, komentarište šta želim te mi da snijamo, da želite Sims, Fortnite, sve ne znam da imamo Fortnite, propali smo. Nema veze, plano. Jebo ga. I subscribe-ite se na njegov kanal.